eto, posle 18 godina, kao što je prethodnik moj rekao, domaćini ovakvog skupa, zadovoljstvo je veće zato što smo pre nekih desetak dana imali Međunarodni kongres kardionefrologije. Eto, sada imamo vaš simpozijum zdravstvenog vaspitanja i zaista, pored toga što smatram da je prevencija u vašem radu, odnosno prevencija kod svih nas veoma važna i da treba da imamo to vaspitanje, kako bi Dragana, doktorka Dragana na početku reče, naročito kod onih najmlađih. Mene raduje jedna druga činjenica takođe, isto, a to je da će ovde, pored plenarnih predavanja i prezentacija, biti i studije slučaja. Zaista se zahvaljujem Stomatološkom fakultetu, Srpskom lekarskom društvu, našem domu zdravlja, svima onima koji su učestvovali zapravo u organizaciji ovog skupa, zbog toga što zaista smatram da iako svi zdravstveni radnici, eto, ja dolazim iz prosvete, ali moja pokojna majka je bila glavna stomatološka sestra u dečjem odeljenju, otac takođe je lekar, a ja dolazim iz prosvete i zaista smatram da je naučno-istraživački rad stub napretka svake oblasti u životu kojima se mi tako različito bavimo. E, taj naučno-istraživački rad i upoređivanje znanja, iskustva i prakse zapravo kod vas, nadam se da će doprineti vašem kvalitetnijem radu. Svi vi lekari, mi to dobro znamo, ste veoma veliki entuzijasti, naše društvo je zavisno od vas i utoliko je vaša uloga veća. Ono što je treći stub mog radovanja danas u vezi s ovim skupom, Pirot dokazuje polako da je sposoban da, pored onog gastronomskog, kulturnog, prirodnog turizma, imamo kapaciteta i za, eto, kongresni turizam. Čuo sam da ćete danas imati fakultativni izlet do Sukovskog i Pogojanovskog manastira. Zbog velikog broja crkava i manastira, odnosno verskih objekata, Pirot zovu Mali Jerusalim. I drago mi je da ćete deo tog Malog Jerusalima danas upoznati. A ja vas pozivam da dođete ponovo i da zajedno istražimo i Staru planinu koja, eto, već u narednim mesecima, da ne kažem godinama, će dobiti status najnovijeg i najvećeg nacionalnog parka, ali i specijalnog rezervata Jerma, koji ćete sada upoznati. Što se tiče Pirota, svi zdravstveni radnici sa svojim naučnim skupovima, ali i ovako pojedinačno, su naravno uvek dobrodošli i mi se radujemo kada smo domaćini ovakvih skupova. Još jednom vas u ime gradonačelnika, u ime grada Pirota pozdravljam i želim vam uspešan rad.